Pozdrav svima, moje ime je Sebastian Simovski, jedan od učesnika projekta. Drago mi je da sam deo ovog projekta i da sam jedan od učesnika, jel? Prilikom istraživanja i preslušavanja seminara koji sam imao prilike da dobijem, imao sam priliku da čujem različite informacije koje su mi bile interesantne, kao i kako ljudi neke stvari posmatraju u životu i naučio također neke nove stvari. A i da kažem, na neki način možda i da neke stvari pogledam drugčije nego kako sam ih do sada vadao. Ajde recimo, jedna od stvari koja mi je bila zanimljiva, to je muzika, jel? Kao neko ko se takođe bavi muzikom, ja inače sviram gitaru i pevam, pa bi bilo interesantno da slušam seminare koji su se bavili muzikom. I osim što je, evo, svako nas se pronađe što po nekoj situaciji, što u raspoloženju, kad je u pitanju muzika i pesma, ovde malo je što više od toga na što sam, da kažem, skrenuo pažnju, možda nisam toliko obratio pažnju na to kao do ovog trenutka kad sam preslušao, da kažem, te materijale. To je koliko muzika je kroz vreme i, da kažem, i neku istoriju opisivala neke događaje i stanje u državi, kako političko, tako socijalno, od recimo toga da, ne znam, Bajaga peva pesmu Pada vlada, pa do recimo Bore Čorbe koji u gomilu svojih tekstova opisuje neku takvu političku situaciju i stanje u državi i svoje neko nezadovoljstvo koje želi da izrazi. Na primer, svi znamo kada je na njegovom koncertu bila ta, da kažem, ne prvi kada je policija krenula da tuče njegovu publiku i kad je on skočio u publiku da brani svoje obožavalce, pa je nakon toga napisao brojne tekstove da iskazuje svoje nezadovoljstvo. Jel? Tako da mi je muzika, negde sam preslušavao taj materijal, zaista na jedan drugčiji način sam isto mogao da, ja da kažem, naučim da razmišljam o muzici kako pevači, tako i grupe, je ostavio neki trag o periodu koji je iza nas. S druge strane, sam poslušao recimo antisemitizam, mi je bio u pitanju, nešto što mi je bilo takođe interesantno. To nisam istraživao do sada, nisam se time, jel, da kažem, skoro uopšte bavio. Jel, položaj Jevreja. Nisam obratio pažnju da su oni toliko i u toj meri kada se pojavljuju u nekim filmskim ulogama ili knjigama, romanima, da uvijek imaju neku, tako da kažem, nezahvalnu ulogu, ulogu lošeg čoveka ili licemera ili uvijek neka tako ponižavajuća na određen način uloga. Naprimer, naterao me da i razmišljam kada sam i čitao neke recimo romane, uvijek se negde jevrej prikazuje kao tvrdica, kao neko koji ima dosta novca, pa onda reketira sve ljude oko sebe tako što pozajmljuje novac ili tako nešto. Znači uvek u tom nekom negativnom smislu, a neću da kažem uvek, ali često kao u tom nekom negativnom smislu se prikazuju Jevreji. I kada se prikaže kao inteligentan, onda je obično sebičan. Tako da, eto, nisam razmišljao do sada na takav način, sam negde
slušajući on materijal imao priliku to da vidim i da eto još malo proširim svoje znanje. Takođe nešto što sam što bi bilo interesantno je politička situacija na Kosovu. Slušajući to sam negde stvorio kompletnu sliku koliko je u stvari dugo već traju ti problemi na Kosovu, da zaista višedecenijska i više od toga, pa mogu kažem neka muha koja se tamo ponavlja i koliko taj narod tamo, kažem, određen način pati, a tih nekih političkih problema i događaja. Osim što je meni napravilo neku širu sliku u tome, mislim da je to jako dobro što postoji, jer ljudi koji su rođeni posle 90-ih pa posle 2000-ih će imati priliku da na jedan sažet i kvalitetni način pregledaju šta se izdešavalo. Jer često mnogi od nas nemaju vremena ili ne žele da izdvoje toliko vremena sada se bave toliko istorijom nečega šta se dešavalo, kad se dešavalo, da se prosto toliko izgubi vremena u proučavanju, ako već postoji projekat koji da kažem, odradi posao za tebe, a to je da ti onako sažeto predstavi šta se izdešavalo, kakva je situacija bila i napraviti jednu onako opštu sliku događaja, a da ne moraš mnogo vremena da utrošiš da bi eto, imao neko novo saznanje ili novo iskustvo. Tako da mislim da ovako jedan projekat treba da postoji jer na jedan drugčiji način prikazuje stvari i bliže publici, bliže bilo kom obrazovanju jedne osobe, nezavisno od obrazovanja i od znanja, da može da bolje doživi ono o čemu se obrađuje tamo. Tako da, eto, još jednom je drago da sam bio deo ovog projekta i eto, svako dobro i pozdrav!